Da. Zato dižu buku, dižu laži, propagande i svašta nešto ima. Da li bi kreatore lažnih vesti u medijima i na društvenim mrežama trebalo kažnjavati? Sve. A kako? U zatvor. Obavezno. Kako? Oduzeti mu sva prava. Sva prava. Pa nisam ja kompetentan za takve stvari. Ali oni koji objavljuju lažne vesti po društvenim mrežama, po Facebooku, to li misle da treba da budu kažnjeni? Znam ja sve to, ali nisam moćna, nisam ništa, ja sam obična građanka ovog grada ovde, tako da ne mogu da sudim ništa. Normalno bi trebalo. A kako? E kako to zna sudija, ne znam, nisam sudija. Naravno da treba kažnjavati, zato što u medijima dosta toga ima netačne informacije. Trebalo bi da budu tačne informacije. A kako? Pogotovo na društvenoj mreži. Kako bi ih trebalo kažnjavati? Pa mislim da bi ne bi trebalo da se javljaju na Facebooku ili na ne znam na koje društvene mreže tako lažne informacije. E ljudi misle da je to istina, u stvari nije. Pa treba kažnjavati, to je obmanjivanje naroda. Pa treba, zavisi od kako je stepen to laži. Da li je, zavisi od to, o čemu se radi o toj temi. A kako? Kako mislite? Kako ih treba kažnjavati? Pa postoji zakon, onako, a postoji zakon, ne znam za to. Ako postoji zakon, treba da se kazni. Da li bi kreatore lažnih vesti u medijima i na društvenim mrežama trebalo kažnjavati? Da. A kako? Pa ne znam, ali svaki vid toga trebao bi da bude kažnjivo. Zakonom kažnjivo. Pa i treba to da se kazni i ovo. Da se matatiru ljudi i ovo, razumeš? Treba kažnjavati. Lažne vesti, kako, ne znam kako, uglavnom treba kažnjavati jer stvarno stvaraju jednu nezgodnu atmosferu među ljudima. Da. Kako? Pa adekvatnim merama koje su za to predviđene, najvratno. Pa normalno. Kako? Na koji način? Pa zakonski, verovatno. Pa kako da ne bi trebalo. Sve što je laž je loše za ljude uopšte. Prema tome ne treba im verovati i ako može nekako, ne materijalno nego moralno, da ih kažnjava, bilo bi dobro. Zabraniti ne. Aha, a zašto? Pa dovoljno više te lage. Jer treba realnost. A toga najmanje. Normalno da ih treba kažnjavati, ako laže vesti, prenose i što. Kako ih treba kazniti, na primjer? Pa ne znam, ja nisam sud i da mogu da donesem ja odluku kako će ih kažnjavati.